selu Vojinovac, koje pripada opštini Rača, Slavoljub Glišić poseduje veliku farmu na kojoj drži krave rase Holštajn. Dugo godina je radio na rasnom sastavu stada i, kako kaže, ceo odgoj je njegov. Pored osnovne delatnosti, proizvodnje mleka, ekstra kvaliteta, ovaj stočar se bavi i uvozom semena prvoklasnih bikova, čime kontinuirano radi na poboljšanju genetike na farmi. Prema njegovim rečima, da bi se isplatilo držanje krava, potrebno je da one daju oko 30 litara mleka dnevno. Poznato je da na hrani ne treba štedeti, jer to direktno utiče i na mlečnost. Što se tiče te genetike, znači idemo sa tom najboljom, što se kaže, maltene, najbolja genetika da bude, da to bude stvarno kvalitetno tele, sutra junica kad postane, da kad se oteli da to startuje sa neki 25-30 litra mleka, da ne bude to nešto, e sad opet nikad se ne zna, što kaže, no, šta će da bude i kako će, ali gledamo da to bude stvarno kvalitet neki, jer ovo kako treba krava da daje minimum 30 litra mleka da bi bilo isplativo. Važno je istaći da Slavoljub veoma vodi računa o zdravstvenom stanju krava i da ima u planu da napravi veliki ispust za njih. Slika štala i načina na koje se drže krave, ali i druge životinje u Srbiji je najčešće tužna i protiv svih pravila o dobrobiti životinja. Štale su niske, mračne, neprovetrene, krave nikada ne izlaze iz njih, noge su im u veoma lošem stanju, a poznato je da krave moraju da se šetaju redovno. Sve to je direktno povezano i sa mlekom koje daju, kvalitetom i količinom. Za sljedeću godinu planiramo to da tu ovu parcelu zatvorimo, da se to pusta zbog papaka najviše, da to ide da šeta zbog sunca, svetlosti, mada i štala je pravljena da bude što više svetlosti, ali opet kad one šetaju, kad idu sve mnogo lakše, posle budu i telenja i bolje ostaju steone, ovako kad je non stop provede ceo vek na vezu, zna, kao ovde u zatvoru, što kaže, no. Znači mora malo, nije mora, nego mnogo lakše i nama za rad kad su puštene da ulaze samo na mužu, da pojedu taj koncentrovani deo obroka, lakše nama dosta za rad, odmah će da olakšamo, nema čišćenje, nema ovako, tu ima velika parcela da one šetaju, da idu, da se razgibavaju. To im je, će im bude dobro samo dok napravimo. Na farmi se trenutno nalazi 16 krava na muži i 10 junica, sve one ostaju na imanju. U planu je i proširenje smeštajnih kapaciteta i, što je najvažnije, na hrani se ne štedi, daju se tačno određene količine u toku dana koje preporučuju veterinari, pa i ne čudi podatak da njegove krave dnevno daju preko 200 litara mleka. Ishrana se svodi, znači, na seno, silaža i tu malo neka ova šaša, to uveče ide, nije to onako kao koliko da čačkaju malo zubi. I koncentrat. Ova godina bila je naročito teška za stočare. Rod kukuruza bio je loš, što je automatski poskupelo hranu, pa su mnogi morali da dokupe, jer postojeće količine nisu bile dovoljne. Kod pojedinih stočara se štedi na hrani, što se odslikava i na mlečnost. Naš sagovornik kaže da je cena mleka za njega dobra, on se ne žali jer ima veće količine koje predaje mlekari. Trenutna cena mleka je kod nas, inače da kažem da sarađujemo sa mlekarom Granice, trenutna cena, znači, na 220-230 litra mi dajemo dnevno, to je 38 dinara. Plus premija koja će da bude, kažu, 10 dinara, sad ćete vidimo. Premija sad treći kvartal treba se završio, znači on će da, drugi je isplaćen, kako čujem, druge mlekare koje nisu neke pojedini isplatili ni prvi, mislim. Ja sam prezadovoljan sa ovom mlekarom, znači dokle god budem se bavio ovim, ja ću njima da dajem mleka. Oni imaju njihovu službu koja dolazi da vrši analizu mleka, da i što kaže neke savete i godina ko godina, naš i sam, podbacila je dosta. Trudili smo se, što kaže, ono, da spremimo da ima ta hrana, da ostalo je od prošle godine dosta sena. Silaže smo radili nekih 60-70 prikolica. Kukuruz je malo ovaj za zrno, što kaže, za koncentrat podbacio. Pšenica je bila dobra. Sad, dok vi ako nešto zapne, lako će da dokupimo.
Za razliku od većine poljoprivrednika, Slavoljub kaže da mu se isplati proizvodnja mleka i da sebi može da obezbedi pristojan život, ali pod uslovom da se proizvede preko 100 litara mleka dnevno. Ja nešto kako računam, meni se kao nešto isplati. Nema tu neka zarada, ali znači imaš za život, za trošak, za što kaže deca da se školuju i to. Sad da ti nešto zarađuješ, da praviš tu neki kuli gradove, da voziš kola od 5000 evra, to nema. Inače ovako, ima da se živi, nije možda kaže čovjek da nema. E sad samo što ljudi to ne shvataju, ne može više, nisi rentabilan ni sa 100 litra mlijeka dnevno. A kamoli ono što kaže što ima mnogo domaćinstva sa dve, tri krave, tu on ne može sam sebe da pokrije trošak. Ovo kao računaš nešto, imaš neku bolju cenu na količinu, na to malo stimulacija i to. I ta osnovna cena mlijeka je, ja mislim, negde oko 27-28 dinara. Sad ovo je sve plus, tamo ide premija na čistoću, na količinu i to dođe do tih 38 dinara. Inače, ovako kad bi ti davao, što kaže, taj osnovni litar mlijeka je, mislim, 28 dinara. Nije, da kažeš, neka cena velika sad tu, ali opet količina uvek, u svakom poslu količina zna se da vuče neki svoju cenu. Većinu stajnjaka ne uspe da proda, kaže, stoji i niko neće da kupi. Činjenica je da kod naših seljaka, nažalost, nije u dovoljnoj meri podignuta svest o značaju upotrebe stajnjaka na njivama, pa se slabo i koristi. To je znači najveći problem, jer ja, maltene, moje njive su sve 100% na đubrene, neke i po dva puta sa stajnjakom. E, sad ima, pojavila se tu neka količina od nekih, sigurno jedno, šta znam, 200, 300, 400, 500 kubika, ima gomila more, velika, što kaže, no. Izbacivao sam da na prodaju, ono, niko živi me nije pozvao da kaže, ej, meni treba prikolica đubreta. Eto, što se kaže, tu je dva sela i taj voćarski kraj, niko živi, neće da uzme prikolicu đubreta. Cena nije, mi smo tu prodavali po 30 evra u prikolicu dva kubika s prevozom. Bez kredita bi teško mogao da napreduje. Zahvaljujući njima podigao je nove objekte za krave, a planira i proširenje farme čim se steknu povoljni uslovi za neku novu pozajmicu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.